Nemam više vremena. Nemam više vremena za duge rečenice. Nemam kada pregovaram, otkucavam poruke kao telegrame. Nemam vremena da raspirujem plamen, sad zaprećem šake zgorela žara. Nemam više vremena za hodočašća, naglo se smanjuje putanja do ušća. Nemam kada se osvrćem i vraćam. Nemam više vremena za sitnice, sad treba misliti na večno i neobuhvatno. Nemam kada razmišljam na raskrsnici, mogu stići jedino kud god u blizinu. Nemam vremena da išta izučavam, nemam vremena sad za analize, za mene je voda sada samo voda, kao kad sam je pila sa kladenca. Nemam kada razlažem na sastojke nebo, vidim ga onakvo kakvo ga vide deca. Nemam više vremena za bogove tuđe, ni svoga nisam dobro upoznala. Nemam kada usvajam zapovesti nove, mnogo mi je i starih 10 zapovesti. Nemam više kada se pridružujem ni onima koji istinu dokazuju. Nemam kada se borim protiv hajkača, nemam kada sanjam da lagano koračam. Desanka Maksimović.